ćemo im bacati pirotehnike da nas bradovi pucaju na nas, ali prosto hoćemo da odemo do tamo. Neko im je dao kazivo da neko im je dao kazivo. Neko je Srbima ukinuo. Sada ne idete ni vi. Ne, pa to je stvarno laž. Vidi, onda možemo da ne idemo ni mi, ako mislite da to stvarno laž. Una cosa. Ništa, čovjek koji nas ništa nije slagao, evo. Brat. Za sat i pol.